Nastavljamo sa učenjem hebrejskog jezika. Stigli smo do strane 146. Možeš da čitaš naslov i da prevodiš. Ha avoda ha hadasha shel dani. Posao novi Danijev. Znači Danijev novi posao. Danijev novi posao. U ovom tekstu ćemo učiti dva nova glagola. Gore levo imamo glagol kupati se. Infinitiv je leitraec. Odnosno leitrahec. Sa H. Leitrahec. Muškarac kaže ani mitrahec. Mitrahec. Žena kaže ani mitrahecet. Ja se kupam. Ani mitrahec, žensko mitrahecet. Muškarci, množina mitrahacim. A žene kažu mitrahacot. Infinitiv je leitrahec, kupati se. Drugi glagol koji ćemo da učimo jeste obući se ili oblačiti se. Muškarac kaže ani mitlabeš. Mitlabeš. Žena kaže ani mitlabešet. Muškarci množina mitlapšim. Anahnu mitlapšim. Mi se oblačimo. Žene kažu anahnu mitlapšot. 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 Infinitiv je leitlabeš. Le itlabeš. Koren je levuš. Levš, odelo, levuš. Pokrivalo. Pokrivalo za... Levuš je pokrivalo. A begid je odelo. Znači, obući se ili pokriti telo. Možeš da čitaš tekst. I prevodi rečenicu po rečenicu. Hayom dani mathil lavod demipal elektronika. Mifal. Mifal. Demifal. Demifal elektronika. Prevedi. Danas Dani počinje posao u... Počinje... Mathil la avod. Počinje raditi. La avod je raditi. Danas Dani počinje raditi... U fabrici elektronike. U fabrici. Dalje. Ze hayom harishon shelo bavoda. Ovo je prvi dan njegovog njegov na poslu. Ovo je prvi dan njegovog posla. Njegovog prvi dan na radu. Dalje treći red. Hu kam mukdam baboker. On ustaje rano ujutru. Dalje. Hu mitrahec maher. On se kupa brzo. Hu roce lavo lavoda bazman. On želi ići na posao na vreme. Dalje. Sljedeći red. Doći. On želi doći na posao na vreme. Hu mitlabeš maher. On se oblači brzo. Hu lo roce lacet meuhar. On ne želi izaći kasno. Ne želi izaći kasno. Dalje. Hu ohel vešate venosea lavoda. On jede i pije i putuje na posao. Dalje. Behatzlaha dani. Behatzlaha, tako se kaže. Behatzlaha. Dani. Šta to znači? Srećno dani. Sa srećom dani. Dalje. Baerev dani hozer habajta. Uveče dani dolazi kući. Vraća se kući. Hozer je vratiti se.
Uveče Dani se vraća kući. Hu mitrahec leat leat. On se kupa sporo, sporo. Polako, polako. Hu lo carih lehitlabesh. Leitlabesh. Leitlabesh jafe. On ne treba da se oblači lepo. Tako, kuće ne mora lepo da se oblači. Može, obično. Dalje. Ahšav hu jahol lanuah. Sada on može odmarati. On može odmoriti. Šta je ovde pored ove slike, šta piše? Dani sameah ki ješ lo avoda. Dani je srećan jer ima posao. Tako je, Dani je srećan jer ima posao. Znači, najvažnija stvar u životu da se čovek zaposli. Da se zaposli negde da nađe posao. To je najvažnija stvar i to nam pokazuje ova slika. Vežba broj 1, imamo pitanja i na koje treba da damo odgovore. Čitaj pitanje. Eifo Dani mathil lavod. Gde Dani počinje raditi? Bemifal elektronika. U fabrici elektronike. 2. Matai hukam baboker. Kada on ustaje ujutru? Kada on ustaje ujutru? Treći red. Pa ne piše kada, samo piše da ustaje ujutru. Pa piše ustaje, on te pita kada ustaje. Mugdam, ustaje ranije. Aha, da, mugdam. Piše hukam mugdam baboker. Mataj hukam baboker. Mugdam, znači, rano. Znači, mugdam baboker. Tri. Lama hu mitrahec maher. Zašto on se kupa brzo? Da. Ki hu roce lavo, lavo da bez man. Jer on želi doći na posao na vreme. Dalje. Lama hu mitlabeš maher. Zašto on se oblači brzo? Ki hu lo roce lacet meuhar. Jer on ne želi kasno izaći. Dobro. Pet. Mataj Dani hozer habajta. Kada se Dani vraća kući? Ba erev. Ba erev uveče. Idemo na stranu 147. Čitaj naslov gore. Bemisrad nesiot. Šta to znači? Kancelarija za putovanja. U putničkoj agenciji. Znači, nesija je putovanje, nesiot putovanja. Bemisrad nesiot. U kancelariji za putovanja, odnosno u putničkoj agenciji. Ili u turističkoj agenciji. Imamo razgovor između tajarim, znači turisti, i pekida, službenica. Čitaj tajarim, šta kažu? Anahnu ohavim leitrahec bajam. Mi volimo da se kupamo u moru. Eifo efšar leitrahec be Israel. Gde je moguće kupati se u Izraelu? Šta kaže pekida, službenica? O, ješ harbe mekmot. Mekomot. Mekomot. Ješ harbe mekomot. Makom je mesto, mekomot su mesta. Ima puno mesta. Ima puno mesta za kupanje. Evšar leitrahec
Kineret. Moguće je kupati se u Galilejskom jezeru. Kineret je Galilejsko jezero. Dalje. Šam, Hamaim, Metukim, Maim, Bli, Melah. Tamo je voda slatka, voda bez soli. Dalje. Efšar, Leitrahec, Bajam, Hatihon. Moguće je kupati se u Sredozemnom moru, Betel Aviv, Beheifa, u Tel Avivu, u Haifi. Dalje. Efšar, Leitrahec, Bajam, Hamelah, Zebari. Moguće je kupati se u Mrtvom moru, ono je zdravo. To je zdravo. To je zdravo. Ve efšar leitrahec bajam suf. Moguće je kupati se u Crvenom moru. U zagradu piše hajam haadom. Znači Crveno more se zove jam suf ili hajam haadom. Ze jam jafe meod ve naki. To je more lepo, veoma i čisto. Dalje. A az eifo atem rocim leitrahec. Pa gde vi želite da se kupate? Az onda ili pa onda gde vi želite da se kupate? Verba broj 1. Treba da se u prazno polje ubaci adekvatna zamenica et, im, le, be i mi. Čitaj prvu rečenicu. Hem rocim leitrahec bejam hamelah. Oni žele da se kupaju u Mrtvom moru. Oni žele kupati se u Mrtvom moru. Tako bilo doslovno. Pošto je infinitiv, dalje dva. Uroce linsoa leheifa. Le. Znači, kad se ide negde, onda je le. Prevedi. On želi putovati u Haifu. Dalje. Hana roca latus le Europa. Europa. Dobro. Hana želi leteti. Ili leteti. Leteti u Evropu. Ide avionom za Evropu. Dalje. Dani hozer habajta me havoda. Tako je. Znači... Dani se vraća kući sa posla. Da. Od posla ili sa posla. Dalje. Pet. Sara sogeret et hadelet. Da. Sara zatvara vrata. Šest. Hem nisarim. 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 A ni nisar. Hem nisarim babait im hajeladim. Oni ostaju kod kuće sa decom. Tako je. Veža broj 2. Treba da se odgovore na neka pitanja iz svakodnevnog života. Treba da se pročitaju pitanja. Evo, pročitaj prvo pitanje. Be eizoša a ata kam baboker. U koliko sati ustaješ ujutru? Drugo pitanje. Be eizoša a at roce joce joce. U stvari, ako je at, onda je joca. Be eizoša a ata joce mehabajt. Ok, onda je ata joce mehabajt. U koje vreme izlaziš iz kuće? Be eizoša a at
Gomer. Ako je at, onda je gomeret. A da. A ta gomer la, la avod lil mod. U koje vreme završavaš posao učenje? Pa ne, ovde pita, možeš da tu da je kosa crta, znači be eizoša, može ata ili at, gomer, gomeret, možeš da biraš da li la avod ili lil mod. Znači jedno od te dve stvari. Ne može la avod, lil mod. Da, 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 pa jedno ili drugo. Da, da, to znači samo jednu biraš. U koje vreme završavaš posao? Četiri. Be eizoša a, ata hozer habajta. U koje vreme se vraćaš kući? Pet. A ta nah ahrej havoda. Ahrej? Ahrej havoda ili... Samo jedno ali, pročitaš. Aha. Da li odmaraš posle posla? Tako je. Šest. A ta lokah... A ta... Lokah. Lokeah. Lokeah. Šta znači lokeah? Uzimaš. Da. A ta lokeah? A ta lokeah sandvič la voda. Da li uzimaš sandvič na poslu? Ne, da li uzimaš sandvič za posao? U smislu da li ćeš uzeti sandvič za posao? Poneti ili? Pa ne kaže poneti, nego da li ćeš uzeti. Ali misli poneti. Sedam. Kama šaot ata jošev balajla. Ukoliko... Ne ukoliko. Kama šaot. Koliko sati... Koliko sati spavaš noću? Koliko sati ata jošev spavaš noću? Dalje. Osam. Balajla ata soger ha... Halonot. Da li noću zatvaraš prozore? Da li noću zatvaraš prozore? Devete. Devet. Bešabat ata nišma, nišar babajt. Na šabat ostaješ, da li na šabat ostaješ kod kuće? Da, deset. A ta mata mekabel. Mekabel. Šta znači mekabel? Primiti. A ta mekabel? A ta mekabel pisma. Mihtavim. Mihtavim. Da li primaš pisma? Dalje. A ta... A nastavak? Aha. Mimi. Mimi, šta znači to? Od koga? Od koga? Me... Meajan. Meajn. Meajn. Odakle? Odakle. 11. A ta ohev la ruc. Da li voliš trčati? 12. A ta ohev lirkod. Da li voliš plesati? A ta ohev... letajel. Letajel. Lete... Letajel. Šta je ti ul? Čini se da ima ovde ispod L, I, pa, tačka, pa. Letajel. A ta ohev letajel. Šta to znači? Da li voliš leteti? Ne, latus je leteti. Letajel je ići na izlet. Ti ul je izlet. Aha. Da li voliš ići na izlet? Dalje? Eifo, gde? Da. Lean ataroce latus. Kuda voliš, kuda želiš leteti? 15. Ma ata hošev al. O čemu razmišljaš? Ma ata hošev, šta misliš o nečemu?
Ma atahošev, šta ti misliš o nečemu? Pa staviš o nečemu se upiše. 16. Ma atahošev, Jošev. Ose, ma atahose. Ma atahose, bešeješ. Kšeješ. Kšeješ, lah zman. Šta ti radiš kada imaš vremena? Šta radiš kada imaš vremena? I ovim smo završili prvi deo ove knjige. Sada idemo na drugi deo knjige i učimo prošlo vreme. Zman avar, gore piše. Zman avar, zman je vreme, avar prošlo. Ispod imaju neke reči, kodem, kodem znači pre ili radnije, etmol, juče, šilšom, prekiče. Lifnej šavua ispod piše, prošle sedmice, lifnej hodeš, prošlog meseca, lifnej šana, prošle godine. Ispod imamo jedan okvir i analizirat ćemo u jednini. U jednini ćemo samo analizirati prošlo vreme za glagol lagur, stanovati ili živeti u nekom mestu, doslovno stanovati, lagur. Lagur. Čitamo s desna u, s desna u levo u tabeli. Ani i muško i žensko. U sadašnjem vremenu bi bilo anigar. Anigar kaže i muškarac i žena. Anigar, ja stanujem. Ili ja živim negde. Ako hoćemo da kažemo ja sam živeo u prošlom vremenu, onda dodajemo ti. Anigar ti. Znači anigar, ja stanujem. Anigar ti, ja sam stanovao. Ili ja sam živeo negde. Anigarti. Muškarcu se kaže ti si stanovao, a ta garta. Vidite, taj nastavak ovde je bio nastavak ani, znači ani i garti i. A ta garta. Po tome da pamtite. Ani garti, a ta, muškarac ti, garta. Žena, at, gart. At, gart. Po tome pamtite. Muškarac, on. Hu. Hu, gar. Hu, gar. On je stanovao. Hu, gar. A žena, ona je stanovala higara. Higara. Znači, muškarac anigarti i žena anigarti. Muškarac ti atagarta, žena atgart, on hugar, žena ona hi gara. I evo ovde imamo ispod tabele s desne strane koji su to nastavci, vidite. Kod ani imamo nastavak ti. Znači na glagolu u sadašnje vremenu se dodaje ti. Kod ata dodaje se ta. Kod at ispod treće at gart. I ispod imamo određene glagole koji su slični ovom glagolu gar. To su glagoli kam, nah, sam, rac, ba,
tas i šar. Kreni da menjaš, znači, ani prema ovoj gore tabeli. Ani, ata, at, hu, hi. Glagol kam. Kam, kamti, kamta, kamt, kam, kama. Kam, kama. Idemo nah. Nah, nahti. Znači, ani nahti. A ta? Nahta. At? Naht. Hu? Nah. Hi? Naha. Nah. Idemo sad glagol sam, staviti. Ani? Samti. A ta? Samta. At? Samt. Hu? Sam. Hi? Sama. Sama. Idemo glagol rac, trčati. Ani? Racti. A ta? Racta. At? Racst. Hu? Rac. Hi? Raca. Idemo glagol doći, ba. Ani? Bati. A ta? Bata. At? Bat. Hu? Ba. Hi? Ba-a. Ba-a. Hi ba-a. Tas, leteti. A ni? Tasti. A ta? Tasta. At? Tast. Hu? Tas. Hi? Tasa. Tasa. I šar, pevati. A ni? Šarti. A ta? Šarta. At? Šart. Hu? Šar. Hi? Šara. Hišara. Ispod imamo dijalog. Čitaj, razgovaraju Dani i Josi. Dijalog 1. Eifo, a ta? Nije Eifo, a ta. Čitaj tekst 1, dijalog 1. Ne sliku. Dijalog 1. Josi, Eifo, a ta? Gata kodem. Josi, gde si ti živeo ili stanovao pre? Ranije. Ranije. Vidite, kad se govori prošlo vreme, možda se kaže Josi, Eifo garta kodem. Ne mora da se kaže ovo a ta. Ne mora da se kaže Eifo a ta garta kodem. Može samo se kaže Josi, Eifo garta kodem. Čim se kaže garta, odmah se misli na ta. Eifo garta kodem. Gde si živio ranije? Šta on kaže? Kodem, ani garti Birušalajm. Ranije sam živeo u Jerusalimu. Čitaj ispod dijalog 2. Sara, be eizoša a at kamt et mol. Sara, u koje vreme... U koliko sati? U koliko sati si ti ustala juče. Tako je. Šta ona kaže? Et mol, ani kamti bešeš vaheci. I juče sam ustala u 6.30. Dijalog 3. Josi, eifo a ta samta et hasefer. Josi, gde si ti ostavio svoje... Gde si ostavio svoju knjigu? Gde si ostavio knjigu? Ne piše... Aha, gde si ostavio šelo. Knjigu? Sefer Šelha, nego. Gde si ostavio knjigu? Ani sam ti... Et... Vidite, ovo ani ne mora da se kaže. Zato ga se ga stavljaju zdar. Može se samo kaže sam ti. A može ani sam ti, ali dovoljno je sam ti. U razgovoru u Izraelu se ne govori sam ti. Ne govori se ani sam ti, nego samo sam ti. Ali čisto da kažem. Ani sam ti... Et ha sefer al ha šulhan. Ostavio sam knjigu na stolu. Na stolu. Pored imamo sliku, razgovaraju mladić, neki vojnik i, u stvari neki mladić i devojka, čovjek i žena, šta kaže, muškarac. Kodem, ani... Ne, prvo, ovaj desno čitaš. Aha. Eifo at gart kodem. Gde si ti stanovala pre? Gde si stanovala ranije? Kodem, ani garti be Tokio be Japan. Pre sam stanovala
u Tokiju, u Japanu. Tako je. To bilo sve, dragi prijatelji, za ovaj put. Hvala vam na pažnji. I do sledeće emisije. Sve vas srdačno pozdravljamo.